DKC 6092 i Spa Group 590 još jedan je novitet iz ponude Decal Hybrid. Preporučuje se za gajanje u intenzivnoj proizvodnji, a najbolje rezultate pokazuje na parcelama koje se navodnjavaju. Dobar agronomski paket hibrida DKC 6092 snažnim korenom i stabljikom omogućava biljci dobru otpornost na poleganje pri uticaju jakog vetra. Zdravo zrno i odličan prinos pružit će dobru ekonomsku isplativost gajanja ovog hibrida. Decal Hybrid DKC 6092 prilagođen je visokim setvenim sklopovima.